Fran ovo nije očekivao. Elena mu poslala jasnu poruku, on momentalno briznuo u plač, imali smo dogovor. U toku je emisije Čestitke porodica, a naredni video je bio za Frana Pujasa. On je imao priliku da vidi svog psa i majku, koja mu se obratila emotivnom porukom. Također su mu se obratili i njegovi prijatelji, među kojima su bili Filip Reljić i Maša Matijević, a najveće oduševljenje je bilo kada je ugledao Elenu Kitić i drugaricu Cvetu, pa je u tom trenutku i zaplakao. Drago mi je što ih sve vidim, rekao je Fran. Jel si očekivao da ćeš vidjeti Elenu? Nisi izričit po priči koja se napolju zna. Ona to ne krije, jel ste u vezi? Pitao je Milan Milošević. Ne bih o tome, rekao je Pujas. Fran, napolju se sve zna, ja sam rekao, otkrio je Đedović. Elena i ja smo imali drugačiji dogovor, zna koliko mi je bilo bitno da ostanem i da zaradim novac. Nisam znao kako će da se spominje, da bi je neko vređao. Imali smo dogovor da mogu da se sprdam sa curama, da bih ostao što duže, ali ne radim to otkako sam dobio čestitiku za rođendan, ali bih se svakako držao dogovora do kraja, pričao je Fran. Jedva čekam da izađem iz ove sezone, počeo sam da popravljam stvari kad sam izašao iz četvorke i jedva čekam da ih vidim, istakao je on. Kad je Fran ušao, ja sam znao dogovor između njega i Elene. Nije mi se svidjelo da se to krije i ta njihova ideja. Ja sam mu rekao da radi šta misli da je najbolje, ona je fino dete i dobra devojka, nikad ništa ružno nisam čuo o toj devojci, niti je ona pravila, fino je i pristojno dete. Ja sam znao, i kad su se dopisivali, i kad mi je rekao da će ući u vezu, ali da će da kriju da se ne bi pominjalo, bilo mi je vrlo ružno i zna da se meni stvari nisu svidele. Drago mi je da je ona poslala čestitku, jer on crkava zbog svega toga. Neće reći da mu se to ne sviđa, ali će patiti zbog svega, rekao je Marko Đedović. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.